Bože, ljudi mi se više ne zavode. Tebe bih, nežan i nem. Ne ljutiš se s pravom kad ti kažem moj. Sam mi dopadneš. Moj jezik se uvije oko tebe kao počišan četinar, samo prirodnije. Ne prepoznam ga. Da utvrdim šta beh u svojstvo, svojina, tebe konsultujem. Gde mi se dela neumitnost, kaži, zašto te dozivam, a čekam tvoj odgovor, ćutke, isprekidaš me, izreckaš ono što sam nameravao da ti poklonim još nedovršeno, odrešiš, otmeš, naslutiš, tu sam, tu između, od sebe nenadgledan, još nepromišljen, još neisprecrtavan. Bože, zašto znaš? Neko mi tvojim glasom od srca oda, ne znam. Hvala.